njega! Vrati ga ovo pre! Vrati ga ovo! Nemoj! Stavljaj ga ovo! Stavljaj ga ovo! Stavljaj ga ovo! Sad pusti ga napolje, bre! Ne čupaj mi bradu, bre! Ne čupaj mi bradu, bre! Ne čupaj bradu, čovjek, da li mogu? Niko vam ništa nije uradio! Pa si vidio da čupaj bradu! Snimajte, snimajte! Znači, najbezbolnije da se pokupite da vas poslušaju i da pređete gore! Najbezbolnije! Ne, mislim, to niko vredi kad ste se odbrali.